Agamemnonove priče. Ubistvo u sanatorijumu. Mnoge godine je vešto, preplićući prstima po klavijaturi harmonike, razveseljavao ljude i rasterivao im brige. Sada, smrknut i duboko zabrinut, stoji leđima okrenut prema ljudima koji se tiskaju iza njega. Tu su i njegovi najbliži, ali kao i da je od njih zazire. Samo povremeno, dok sluša pitanje predsjedavajućeg sudije, krivičnog veća Petorice, Milinka Jovanovića, dobuje prstima po ogradi pulta za koju se ovlaš drži. I samo taj detalj ljude podsjeća na njegovo drugovanje sa harmonikom. Sada taj njemu toliko dragi instrument gotovo da nije važan. U okružnom sudu u Zaječaru 34-godišnji Dragan Stanković, zvani Kaplazan, iz Vrčina kod Beograda, nalazi se zbog nečeg drugog, zbog ubistva. Harmonikaš Dragan je pred 19 godina kao 15-godišnjak sreo, zavoleo i oženio se svojim vršnjakinjom Živadinkom, ćerkom Stane i Radomira Vasiljevića iz Malog Požarevca. Nekoliko godina kasnije, pred matičarima u Beču, stali su već kao roditelji dvoje dece. Ćerki Jasmini je sada 18, a sinu Radosavu 14 godina. I baš tamo, u tuđini, na privremenom radu u Austriji, njih dvoje su shvatili da nisu jedno za drugo. Trzavice, svađe, tuče, a pre 6 godina i odlazak na sud. Razveli su se zbog neslaganja naravi. Dragan je inače otpušten iz vojske sa dijagnozom psihopata. Zbog sitnice bi planuo i Živadinku propustio kroz šake. Često. Ćerka Jasmina, kad je odrasla, uzalud je pokušavala da zaštiti majku. Otac je tukao i nju. Zajednički život ipak nije proticao samo u svađama. Radilo se. Živadinka čak i prekovremeno. Pa su tako pored stare kuće u Vrčinu sagradili još 2. Ljudi su govorili da je Stankovićima dobro krenulo, ali kasnije, kada su se rastali, mnogi su Draganu zamerali. Ba davati tolike kuće kad otera krasnu ženu. Nijedno od ovih što ih sada dovodiš nije dorasla Živadinki. Iz Austrije se najpre vratio on. Živadinka je ostala još izvesno vreme da kuće privedu kraju. Posle je shvatila da su tuđe. Dragan ih je uknjižio na majku Draginju, pa je tako gastarbajterka Živadinka i formalno i stvarno proćerdala uzaludno mnoge godine u inostranstvu. I sa tim, izgleda, nije mogla da se pomiri. Dom Stankovićevih u Vrčinu je posle Draganovog razvoda sa Živadinkom, prema tvrđenju njenih roditelja, imao 7 domaćica kafanskih pevačica. Draganovi roditelji pak kažu da je njihov sin dovodio samo 3 žene. Jedno je sigurno. Živadinka je, kada bi navratila, svaku od njih ispraćala. U nekim slučajevima, kaže Draganov otac Stanimir, moj sin je harmonikom ispraćao te žene 100 metara od kuće. Tako je htela Živadinka. Ćerka Jasmina, 18-godišnja devojka, dopunjuje priču o ocu i majci. U stvari, optužuje oca. Tata je i posle povratka iz Austrije dobro zarađivao svirajući. Ali i prodavao je stvari iz kuće. Voleo je čašicu i karte. Izgleda da je gubio, pa je tako prodao i deo maminog nakita. A pevačice koje je dovodio nisu mi bile jasne. One meni i bratu nisu mogle da zamene majku. A majku je i posle sudskog razvoda kinjio i tukao.
Kada bi se ona vratila, on bi oterao novu ženu, a ponekad se događalo da pevačica ostane još koju noć, iako je mama u kući. U poslednje 2 godine, činilo se, Živadinkin i Draganov brak se malo stabilizovao. Doduše, i dalje su živeli u vanbračnoj zajednici, ali i on više nije dovodio pevačice. Svirao je po kafanama, a Živadinka se uz pomoć oca zaposlila u Beogradu. Međutim, obolela je od astme. Nastavak priče slušamo u sali okružnog suda. U aprilu sam, priča Dragan, sa svojim kolegama svirao u negotinskom restoranu Bukovo, a Živadinka je bez mog znanja otišla u Soko banju na lečenje. Ja sam umeđu vremenu pogodio da sviram na Svetkovini u Grockoj, pa sam u nedelju, 27. aprila, u rano jutro, čim sam završio, krenuo u Soko banju da je obiđem. Stigao sam negde oko 13 časova i odmah se uputio u Zavod za rehabilitaciju. Žena vam je, rekli su mi na recepciji, u sobi 313. Uđem tamo, a nje nema. Samo stvari. Počinjem da se raspitujem, ali bolesnici sležu ramenima. Posle mi jedna žena, ova Ivka što je predložena za svedoka, kaže: tvoja žena je uzela 3 dana za vikend i u petak otišla sa švalerom u Kladovo. Posle mi je potanko ispričala kako se ona sa tim čovekom spanđala, da ga je zavolela, a da i on nije ranodušan prema njoj. Eto, rekla mi je, baš pre neki dan, kad su se skupa banjali u bazenu, jedan Afrikanac je uhvatio tvoju Živadinku za nogu, a onaj njen čovek hteo je da ga bije. Njen čovek. Sve mi se okrenulo. Ivka mi je skuvala kafu, ali sam potražio od nje šećer i vodu da se malo smirim. I teško mi i sramota me od onih zemljaka koji se tu leče. Moja žena, pa takva. Tu je bio jedan mladi Smederevac, zna i on moju Živadinku, a vidi da sam uznemiren, pa mi kaže: bre burazeru, nemoj da misliš da sam ja imao nešto s njom. Harmonikaš u ulozi optuženog desnom rukom popravi naočare. Posle sam sa tom Ivkom i još nekim ljudima izašao u kafanu, ručao i popio 3 konjaka, a zatim se vratio u zavod i počeo da pakuje njene stvari. Kad se vrati da je vodim kući. Čekao sam je. Uveče, negde posle 7, pred zavodom se zaustaviše kola i iz njih izađe Živadinka i taj njen, kako mi rekoše, ljubavnik. Zatim još jedna starija žena i neki čovek. Starija žena je Nadežda K. iz Beograda, domaćica je, 58 joj godina, bolesnica. Malo sam se, rekla je Nadežda K. u ulozi svedoka, zbližila sa penzionerom Miletom iz Kladova koji se leči u zavodu. On je udovac, slobodan kao i ja. U petak, 25. aprila, Mileta su otpustili kući, pa ga je taj mladić, takođe bolesnik iz Kladova, povezao kolima. Za mene je to bila dobra prilika da vidim gde on živi, a Živadinka je pošla da nam pravi društvo. U Negotinu smo svratili u restoran Bukovo i potražili njenog muža, ali već je bilo kasno. Restoran je bio zatvoren. U Kladovu smo ostali 2 dana i 2 noći. Živadinka i ja smo spavali u Miletovoj kući, a onaj mladić je otišao kod žene i dece. Pred sudom se pojavio i taj mlađi čovek, lepih manira, pričljiv. Ja sam Živadinku, počeo je on, upoznao za stolom za kojim smo obedovali. Prihvatio sam je kao drugaricu. Bila je vesela žena, ali mi je ubrzo rekla da je muž često tuče. Ispričala mi je da je godinama radila za kuće, a sada je ostala bez prava na njih. I tako. Jad za jadom. A kad je krenula s nama za Kladovo, ja sam je upozorio da slučajno zbog tog izleta ne bude nekih nevolja sa mužem. Rekla mi je da ona sa njim više nema ništa i da su odavno rastavljeni. Inače, ja sam je sutradan u Kladovu posetio sa svojom ženom, a u nedelju popodne, kad smo krenuli,
Moja žena je poklonila Živadinki buket jorgovana. Predveče, kad smo krenuli u Sokobanjski zavod, Živadinka je uzela neke moje stvari i ponela ih prema sobi na 4. spratu gde sam ja spavao. Šta se posle dogodilo? Ja ne znam. Muža joj sada prvi put vidi. Nastavak priče izneo je optuženi Dragan u svojoj odbrani. Ušli su na sporedan ulaz, pa sam ja zamolio Ivku da me odvede do sobe tog čoveka. U hodniku sam sreo Živadinku i počeo odmah da joj prebacujem da je u Soko Banju došla da se leči, a ne da se skita. Da vidiš, rekla je, kako to boli. A mene je dosta bolelo dok si ti dovodio druge. Ja sam joj odgovorio da nema smisla da to čini zbog dece, a ona je malo ružno spomenula decu, pa je rekla da je našla čoveka koji je bolji muškarac od mene. U toj svađi smo ušli u sobu. Sa nama i Nadežda koja je bila njena sobna drugarica. Rekao sam joj da se pakuje, da idemo kući, pa će tamo da se raspravimo, ali ona nije htela. I ja sam je tada ošamario. Ona mi je zgrabila naočare i tresnula ih o pod, a ja sam onda iz tašne izvukao kasapski nož. Više se ničega ne sećam. Otkuda tu nož, upitao je sudija Jovanović. Pred polazak u Vrčin kupio sam ga na Negotinskoj pijaci, ali sam zaboravio da ga izvadim iz tašne i ostavim u kući. A zašto ste ga kupili? Za prasiće. Računao sam, eto, idu praznici, treba nešto da zakoljemo. Pokazao sam taj nož svima u orkestru i pevačici. Nisam ja to kupio da Živadinku ubijem. Činjenice ipak govore drugačije. Kad je Živadinka ušla u sobu, tašna je bila otvorena i veliki kasapski nož se za tili čas našao u Draganovoj ruci. Udario je najpre u stomak, a kada se savila, onda u leđa. Zatim je izašao u hodnik i rekao da je ubio ženu i da sestri iz zavoda treba da pozovu miliciju. Za lekarsku pomoć bilo je kasno. 2 od nekoliko rana bile su smrtonosne, a bilo bi ih još da se sečivo nije slomilo. Neuropsihijatar dr. Aleksandar Nicić, koji je analizirao ličnost ubici i pratio sudski pretres, rekao je da Dragan nije bio u stanju jake afektivne razdraženosti koja bi dovela do većeg suženja svesti. Uračunljivost je bila smanjena, ali ne do granice bitnog. Branilac optuženog, beogradski advokat dr. Dragoljub Skadrić, pokušao je da ospori deo navoda ovog sudskog veštaka i harmonikašev čin motivisao emotivnom vezanošću za Živadinku. Doktor Nicić je, međutim, ovo osporio. O tome bi moglo da bude govora da je u pitanju nekakav skladan brak, ali ako neko godinama sa svom suprugom ne živi kako valja, ako često u kuću dovodi druge žene, onda kakva je to ljubav prema sada pokojnoj? Utorak u 14:30 časova sudija Milenko Jovanović je u ime krivičnog veća petorice saopštio presudu. 12 godina zatvora. Optužnica zamenika okružnog javnog tužioca Miodraga Stojanovića je u celosti prihvaćena. Predsjedavajući sudija je u obrazloženju presude, između ostalog, rekao da je optuženi poneo nož sa nekim ciljem, odnosno da se dugačko sečivo ipak nije slučajno našlo u njegovoj tašni. Sudija je posle izricanja presude dozvolio roditeljima da razgovaraju sa sinom. To je omogućeno i ćerki Jasmini. Nije htela. Izašla je u sudski hodnik i plakala za majkom. A sumnjivi mladić iz Kladova, s njim smo razgovarali posle suđenja. Živadinka je bila izuzetna žena, i pametna i lepa. Nažalost, nije imala sreće da živi. Iskreno mi je žao, ako sam makar i posredno malo kriv zbog toga i ja. Harmonikaš iz Vrčina je, ako je i to važno, u svojoj završnoj reči rekao da će se do kraja života kajati zbog onog što je učinio. To mu je prilikom odmeravanja kazne
uzeto kao olakšavajuća okolnost. Inače, za ovakav zločin maksimalna kazna je 15 godina zatvora. Dragan će ga okajavati 12 godina.